toku cele prošle godine i u toku ove godine ušli smo u jedan značajan projekat, a to je projekat plana javnog zdravlja grada Pirota za period od 2019. do 2026. godine. Projekat je gotov sa akcijnim planom za period od 2019. do 2021. godine. Prošle nedelje smo na sednici Saveta za zdravlje dali saglasnost na plan javnog zdravlja i mogu da kažem preliminarno da imamo jedan od boljih dokumenata u Srbiji koji je sveobuhvatan, koji je analizirao celokupnu zdravstvenu sliku našeg grada, a počelo od zdravstvenih institucija primarne sekundarne zdravstvene zaštite pa sve do onih okolnosti vazduha, vode, funkcionisanje ustanova javnih preduzeća, sve ono čiji dobri rad uslovljava i dobro zdravlje. Znači, ne zavisi samo zdravlje od delovanja zdravstvenih ustanova, već od osiguravanja dobrog ambijenta za život građana.